Nešto sam da se svađam sa nadogiranim Srbinom zauvek, mislim ne bude zauvek, neću više da se svađam za njim. Svađa prestaje do kraja života, mislim, ja ću ga samo zaboraviti i neću se više svađati sa njim. Svađa trajala oko 9 meseci bez pomirenja, a sad će da stane skroz. Tako da, ako me bude vređeno na Discord, javite mi. Obavezno, zašto? Ako opet počne da me vređa, idem mnogo jak napad na njega, zato što lik, vrate, posle mira opet hejta. Znači, nakon svih duela, kako se kapitala.